Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedan Cargo specijal. Moje ime je Teodora Mirković, a u današnjoj emisiji ću se truditi da vam na što je bolje mogući način predstavim kako izgleda jedna organizacija utakmice da bi ona bila na nivou na koji ste navikli. Uživajte! Moj prvi gost za večeras je osoba koju najčešće imate priliku da slušate u uživo prenosima utakmica, komentator Ilija Ilić. Dobro veče, Ilija. Dobro veče. Hvala što si pristao da budeš deo naše emisije. Nema na čemu, hvala vama na pozivu. Pa hajde da krenemo od tih nekih što kažu početaka. Kako je uopšte došlo do saradnje? Kako si ti postao u stvari komentator Cargo Lige? Mislim da je za to sve zaslužna redakcija iz koje sam potekao i ponikao, to je Sport Index, svima poznata kao sportindex.rs, ukoliko ne znate, pogledajte. Tu se desila prilika koja se ne dešava baš toliko često, a to je da jedna takva organizacija dobije šansu da prenosi uživo utakmice bilo koje lige, pa bilo to i amaterska. Tada KON, sada Cargo Liga, poslala je poziv redakciji, mi smo uspeli da se organizujemo i da pošaljemo ljude na mesta i ima nas, ja mislim, 8 ili 9. A i vi se svi generalno smenjujete u krug, malo na statističkim pozicijama, malo i na pozicijama komentatora, snimatelja. Koliko je teško sve to ispratiti? Pa ima nas 8, 9, 10, sada nisam ni siguran i onda je mnogo lakše kada znaš da će određeni broj ljudi uskočiti za tebe kada ne možeš da stigneš da ispratiš nešto. Ono što vi vidite i što gledaoci vide ispred kamere, to su statističari i njih ima nekoliko. I to je, oni su, da kažem, u centru pažnje, u fokusu, a opet dosta veliki posao se odradi iza kulisa, to je na poziciji komentatora i na poziciji snimatelja. Često se i pozicija komentatora smatra onako fokusom, a i snimatelj odradi sasvim solidan posao i zaista je bitno kako ga odradi. Dešava se naravno da budemo prenatrpani utakmicama i onda da to bude nekad malo slabije, ali nama je najbitnije da na pozicijama komentatora odradimo sve što je do nas, da približimo atmosferu onakom kako je na utakmicama. Jesi spomenuo veliki broj utakmica, to je stvarno enorman broj, od 10 do 12 dnevno. Mislim da ni tih 7-8 ljudi koji se smenjuju na komentatorskim i snimateljskim pozicijama ponekad ne može sve to da isprati. Kako se usklađujete? Pa pokušavamo da podelimo obaveze da ako smo došli, na primjer, nas dvoje ili nas dvojica, da ispratimo utakmice, da probamo da se podelimo, ako smo obojica komentatori, da jedan snima jednu, jedan komentariš i onda se zamenimo sledeću, prosto kako bi mogli da odmorimo tu jednu utakmicu, da, što se kaže, nadišemo. Jer, da uzmete jednostavno predah. Pa naravno, da. Mislim, kao što je u sportu bitno da fudbaler ili košarkaš napravi pauzu ili košarkaši vole da to zovu leteće izmene, da izađu malo, da stave peškir oko glave, da se odmore, tako i mi isto. Nama je isto preko potreban odmor. Jednostavno, kada se sat vremena komentariše utakmica, dešavalo se nekad i da se komentarišu 3-4 za redom. Mislim da je to zaista prenaporno za organizam, s obzirom na to da se zaista... Pa osuši se usta za početak. Naprimer. za početak, da. To je jedna od stvari koja se desi, ponestane ti rečnika pa pomisliš da li si rekao ovu reč 750 puta ili nisi. Dešavaju se nekad iste akcije i onda ti preupitaš sebe da li je taj posao što radiš zapravo dobar ako ga radiš toliko puta, ali to je sve sastavan deo posla i mislim da nemamo problema što se toga tiče i da moje kolege i ja radimo solidan posao, bar za sada. A kada pogledaš te početke komentarisanja svoje, koliki napredak vidiš? Pa to je, ne znam kako da objasnim, mislim, od samopouzdanja do vokabulara sve se promenilo. Počeo sam sa maltene menjajući ekipe non stop, ne znam koja je ekipa, pa adresovi, pa ne znam ni gde je posed, čiji je posed. Sada mislim da je to mnogo prirodnije nego što je bilo, ali opet, naravno, s obzirom da je i ovo amaterska liga, tako isto i moja pozicija, mogu da kažem poluamaterska, s obzirom da imam neko iskustvo iza sebe, naravno, zahvaljujući Sport Indeksu, uvek volim to da napomenem. I onda, samim tim, kako prolaze vikendi, tako sve više i više imam onako sigurnosti u ono što pričam i sve manje grešim. Ali naravno, dešavaće se, samo pitanje je koliko. Postoji jedna zanimljiva informacija, to je da si se ti u stvari bavio fudbalom tokom cijelog svog života i na kraju si završio kao komentator košarke. Koliko ti je to bilo izazovno?
mnogo više nego što ljudi misle. Oni onako nekako čuju moj glas, čuju koliko košarkaškog znanja imam, a zapravo to svo košarkaško znanje koje imam dugujem što televiziji u nekim tim prethodnim periodima, što mom dragom prijatelju Strahinji. Mislim da je on, da nije bilo njega zaista, ja ne znam koliko bi zaista vokabulara znao danas. Strahinja je u stvari tvoj partner iza kulisa. Jeste, mislim, tako je. Iza kamere tako se Strahinja tako najčešće je. Nalazi. Strahinja i ja smo najčešći tandem, ja mislim, u okviru Cargo Lige. Zaista mi je... Mogu da kažem, izvini što te prekidam, da stvarno ima pozitivnih reakcija kada se čuju vaši glasovi. Pa možeš, da, hvala. Mislim, hvala i tebi, hvala i njima. Tako smo bar za sada dobili i to nas vuče da radimo sve bolje. Baš sam skoro imao razgovor sa njim gde sam mu rekao kako smo dobili dobre, da kažem tako, feedbackove i da sada i on i ja radimo mnogo, mnogo srećnije i mnogo, mnogo bolje taj posao. I njega, i čujem kod njega promjenu isto, što mi je drago. On je uzeo neke moje stvari koje ja imam dobre, ja sam preuzeo njegove i tako smo postali onako komplementarni i sada ja radim svoj deo posla, mogu da kažem, izuzetno na ovom nivou i može to mnogo bolje, naravno uvek i ja volim da kažem izuzetno zato što želim sebe da ohrabrim, ali uvek može to mnogo bolje, isto tako i on. Dobro, ali mali, mislim da kažemo, mali period prakse je iza vas, a vi ste zaista daleko dogurali. Tako je, od aprila radimo, to nije sa toliko, prekidima, mislim, naravno, to jeste, naravno. Leto, zima, nova godina. Mislim, to sad kad kažeš tako, zapravo nije veliki period, ali meni se čini kao da je prošlo godinu, dve sigurno, zato što sećam se da sam skoro komentarisao neku utakmicu i gledam datum prethodne utakmice te ekipe, 23. oktobar je bio u pitanju, ja sam zabezeknut bio, prosto neverovatno mi je da je toliko prošlo. Jasno, a reci mi, mislim, ti si i dalje student, studiraš novinarstvo, vikende provodiš najčešće u komentarisanju. Zapravo da. Kako uspevaš da uskladiš svoje privatne obaveze sa cijelim fakultetom, komentarisanjem, kamerom? Pa nekako najviše volim kada radim da stavim to u fokus i to mi je na prvom mjestu. Naravno. Ostalo je sporedno. Kada kažem radim, to podrazumeva i fakultet. Privatne obaveze organizujem na osnovu toga. Već otprilike utorak, sredu znam koliko ću utakmica pratiti za vikend i samim tim organizujem tako i svoje obaveze. Ništa nije strašno kada se dobro organizuje vreme, mada i tu malo zaostajem. Naprimjer, privatne obaveze su mi ispunjene, posao je ispunjen, onda trpi fakultet ili uvek ako trpi, nešto mora. Ali iz ove naše priče ja sam zaključila da tebi ovo komentarisanje više dođe kao neka ljubav, kao nešto što radiš stvarno iz uživanja, a ne kao neka vrsta posla. Jeste sve to posao, nešto čime ćeš se možda sutra baviti, ali čini mi se da ti to tako ne doživljavaš. Ne, ja više uživam kroz to i gledam da prikažem svoju tu neku stranu ljubitelja košarke, ljubitelja sporta, da tu emociju prenesem iz mene na teren i prosto mislim da radim, bar što se tog dela tiče, ajde da zanemarimo sve ostalo i sve novinarske aspekte koje nisam baš kompetentan da govorim, ali taj aspekt mislim da radim kako treba, dobio sam za to najviše pozitivnih, kako se to kaže... Komentara. Jeste, pozitivnih komentara, eto vidiš, uvek zatreba, naravno. Pa i vama naravno, komentatorima nekad nestane reč. Naravno, dešava se to i češće nego što misliš, ali baš to je i prednost posla kojim radim, ja nisam u fokusu nego igrači, samim tim je meni olakšano da ja mogu da napravim pauzu od 2, 3, 4 sekunde da smislim ono što ću ali da kažem. Ali kad kažeš 2, 3, 4 sekunde, pa to je kao treptaj oka, a tebi to stvarno znači. Jeste, jeste. Vama gledaocima nije to toliko strašno, meni, ja kad se udahneš, zaustavim, tako je, ja mogu da nastavim komotno i vama to izgleda kao nastavak rečenice, meni je to bila pauza koja je meni bila potrebna da ja smislim šta ću sledeće da kažem. Naravno, pa mislim sve utakmice se prate uživo, live, ide tako i prenos na YouTube-u. Koliko ti je teško da ostaneš fokusiran? Jel odlutaju nekad negde misli? I više nego što mislite, jer često se desi da neku akciju ili nešto što se događa na terenu isprati mehanički i više zato što se ponovilo toliki broj puta, ali mislim da sam fokusiraniji nego inače baš zato što volim to što radim. To je jako lepo čuti, mislim, posebno mlaci i sve to, drago mi je da si pronašao nešto što te ispunjava i u čemu uživaš. Prošlo je, da kažemo, dosta malo, ne znam koliko je vremena prošlo, mislim, iz svačije perspektive drugačije. Da li si zapamtio igrače, ekipe, koliko ti je sad lakše da ispratiš kao, na terenu je taj i taj? Neka imena sam vrlo dobro upamtio, neka imena nisam. Naravno, to je sve posljedica toga što ne možemo da ispratimo mi
kao individualci sve utakmice, jednostavno kad se podelimo desi se uvek da neku ekipu sam ispratio jednom ili nisam ni jednom, samim tim njene igrače znam najmanje, ali desi se da, na primjer, igrače poput, moram spomenuti, Mambe, znamo svi. Znamo svi ko je Mamba. Naravno. Pozdrav za Mambu. Naravno, da se ne naljute ostali igrači, to je neko koga viđam vrlo često u... na terenima, dešava se da zapamtim igrača i da ga zaboravim sljedeće nedelje, ali ako se ponavlja non stop isto ime i prezime, mislim da sada znam neki 40, 50, 60% lige, što je korektno, ali trudim veliki se... Veliki je broj igrača, naravno, to je zaista naravno, fascinantno. Da znam i kakav stil igre vode, tako da se trudim da iz vikenda u vikend naučim što više, da mogu recimo da dođe taj završni turnir, da ja sad u obe ekipe znam ko šta radi i ko kako radi. Da, naravno, to je zaista jako bitno da budeš upoznat sa svačijom igrom i sa samim igračima. A reci mi, ne dešava se tako često, ali ima i tih nemilih događaja na terenu. Koliko je to teško komentarisati, približiti publici da ipak ne ispadne napadno, a da se približi? U tim situacijama se trudim samo da ostanem objektivan ili da pretvorim to u šalu sve. Mislim, da i publici olakšam i da im ne bude neprijatno to što gledaju, već da pretvorim u šalu, samim tim razmišljam i o igračima, da njih ne uvredim i onda nekako nađem se na sredini gde sam i objektivan i šaljiv i nisam uvredljiv prosto. I mislim da u to je najbitnije da u tom poslu neko ne izađe kao on me vređa, jest. To je baš onako svaka čast za to. Hvala. Svaka čast. A zanima me još jedna stvar koju, evo ni ja, a verujem ni gledaoci naši ne znaju. Kako se priprema to sve iza kamere? Kako ide ta, kako teče proces snimanja, teče proces komentarisanja? Pa, što kaže Mitke, on voli to da kaže da on dođe i zna da je sve namešteno, ali to je ipak malo drugačije. Dođemo nekih pola sata pred utakmicu ili ja sa nekim, ili zavisi ko radi prvu utakmicu, naravno. Zavisi ko radi tu prvu utakmicu i namestimo opremu, znači kreće se bukvalno od početka, od kamere, otvara se stalak, stavlja se kamera, kablovi se povezuju sa laptopom, laptop se povezuje sa strujom, pa se povezuje nešto za kameru, ima zaista neki dobri 10 minuta posla, dok se sve ne uskladi, sinhronizuje, dok se na laptopu ne pojavi slika, dok imamo pregled da li je mikrofon radi, onda se postavimo i od tog momenta, ukoliko naravno ne bude tehničkih problema, mislim da mi imamo zaista lakši, po znacima navoda, deo posla. Jer kad znam da nemam tehničkih problema, ja ću taj dan odraditi gotovo sigurno, pa da kažemo približno nečemu što je onako norma, čemu treba da teži. Sad smo pričali o tebi kao komentatoru, ali istakao si da znaš i da se nađeš u ulozi snimatelja. Kako to postižeš? Kako to sve teče? A to nije toliko teško koliko nekad izgleda, ali treba ostati koncentrisan i treba se snaći u tim situacijama gde ispratiš celo dešavanje na terenu, dok si prethodnu utakmicu, na primjer, komentarisao, koncentracija već kako prolazi vreme, naravno, bude na sve manjem i manjem nivou, ali mislim da, što sam rekao i malo pre, kao što sam i rekao malo pre, kada voliš nešto, nije nikakav problem. Hvala ti puno na ovom razgovoru i nadam se da smo našim gledaocima uspjeli da približimo kako sve to funkcioniše, što se kaže, iza kulisa i koliko je vama teško ili ipak nije teško da sve to radite, pošto to radite iz ljubavi. Pa Sport Indeksu, hvala, ništa nije teško. Ako sam nešto naučio u redakciji, to je to. Hvala ti puno, Ilija. Nema na čemu, hvala. Vidimo se nekom drugom prilikom. Moj drugi gost za večeras, ili da kažem gošća, jeste lepši deo Cargo Lige koji obično imate priliku da gledate na ovom mjestu na kom se ja sada nalazim, Isidora Marković. Zdravo, Isidora. Ćao, Teodora. Hvala na lepim riječima. Hvala tebi što si deo ove naše emisije. Ovo je sve naše. Sa zadovoljstvom. To što sam već rekla, imamo priliku da te gledamo na poziciji voditeljke, ali kao i na poziciji statističara. Koliko ti je sve to teško? Ipak su to veliki pritisci. Jedna ekipa, druga ekipa. Moram priznati da jesu. Pa eto kako vrijeme prolazi, sve ide lakše. Lakše se i uspostavlja autoritet, da kažem, između igrača. Ne, moram priznati da jeste tako, jer kao nova osoba sam tu bila apsolutno nepoznata. Pogotovo žensko koje radi statistiku, koje svaka muška osoba može prići sa prigovorom. Međutim, kako su vidjeli da ipak znam nešto i da radim, tako su, da kažem, spustili loptu. Ali da, na početku je zaista bio veliki pritisak. Apsolutno je svaka ekipa imala pobune tokom utakmica, ali eto, sve se to iskristalisalo na neki način. A
mora da se lupi šakom o sto. Šalim se, naravno. Drago mi je da to zaista čujem, pošto obično važe te neke predrasude. Ona je žensko, ona ništa ne zna, sad ću ja da dam sebi svašta za pravo. Apsolutno. Eto, tu i sama vidiš kako si sad krenula da vodiš i semafor. Mislim, zaista ljudi daju dosta sebi za pravo i tokom utakmica i kada znaju i kada ne znaju, to jest i ljudi koji znaju i koji ne znaju, vide i neke stvari koje apsolutno i ne postoje, tako da zaista je veliki pritisak. Dobro, ali najbitnije mislim u svemu tome jeste da ti kao statističar imaš dobru komunikaciju sa sudijama, te sudije stvarno u ovoj kargo ligi preuzimaju apsolutno dosta stvari na sebe, da oslobode jeste sve nas za zapisničkim stolom nekog pritiska. Jeste, sudije su zaista najveća podrška i na utakmici i kada, na primjer, Mitke nije tu, zaista sudija će uvek stati iza nas. Makar ja pogriješila i ja da se izvinim ekipi, to nekada je ekipa i ne prihvati, ali sudija kada kaže, to je ipak tačka na neki način. A dobro, naš narod kaže, ko radi, taj i greši. Pa tako se i tebi desi. Apsolutno. Svima nama se desi. A reci mi, od ove sezone imamo tu neku novu vrstu statistike, live statistiku. To je onako malo, možda i još veći pritisak, zato što igrači imaju u svakom trenutku prava da dođu, pogledaju, priđu tom televizoru da vide šta se kako dešava. Koliko to je na tebe? To je veliko opterećenje pre svega. Pogotovo kada vidim da neki igrač u toku utakmice dođe, ono stane pored i gleda i ono kao, jao, zamisli šta mu nisam upisala. Ja sam onda kao, da mu dodam ja još nešto. Mislim, skokove ili bilo šta, jer se uvek neki skok promakne, izgubi se negde ili aplikacija ako nam nekada dobro ne radi zbog interneta. Mm-hmm. Zaista se to često dešava i to zaista nekad i nije do mene. Ali eto, kažem, zaista je veliki pritisak i ono kad dođu, ja se uvek razmišljam kao, pa i onda im se obratim vrlo često, kao je li sve dobro, sve okej. Nekad neko prigovori, ali to je opet kroz smeh, rijetko ko se u tom trenutku i buni. A dobro, jeste to malo što si rekla, upoznali su te vremenom. Imate, mislim, yes, najbitnije je stvarno da u ovom cijelom sportu imaš neki lep odnos sa svima njima i onda na kraju, naravno. I onda na kraju krajeva ništa nije tako strašno, sve može da se ispravi. A spomenula si da ponekad postojete neki problemi sa internetom, sa aplikacijom. Koliko imaju igrači razumevanja za to? Kao, ej, polako, upisat će se ta dva poena samo da internet malo proradi. Kako kad, zaista. Mislim, nekada se desi da tokom cijele utakmice pa ta utakmica bude rađena na papiru. Mm-hmm. Onda posle toga uno statistike na sajt, ne daj Bože, zaista za sve nas. Ali pa imaju i nemaju. Mislim, kako koja ekipa, opet zavisi. Da li su to neki stari igrači koji su tu već dugi period, pa onda imaju razumevanje ili novi. Pogotovo mlađi koji ne razumeju da to prosto nije do mene, nego da je to zaista internet na koji ja ne mogu da utičem. Ali eto, kako ne možeš? kako ne možeš, pa stvarno? Mislim, ja stvarno ne znam, Isidora, kako može taj propust da se desi? Ne znam, nije. Naravno, šalimo se, sve je to u redu i sve stvarno ko radi taj greši i nekad i stvarno nije do tebe, do nas, do ostalih članova zapisničkog stola. Da li bi mogli nešto više da nam kažeš kao neko ko je u organizaciji cijele Cargo lige o humanitarnom turniru koji se održava pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije? Naravno. Humanitarni turnir će biti održan 19. februara. Početak će biti oko 17 ili 18 časova, ne znamo tačan datum, u hali sportova naravno. Pa eto, neki naš plan je da ceo turnir otvori jedan, da kažem, hor. Zatim će nastupati, to jest uslediće utakmice, zaista dosta utakmice će biti, u stvari 2-3 sigurno. Između ostalog, igraće se u utakmica All Stara, gdje ćemo, da kažem, izabrati lično mi, ali i sami igrači će imati mogućnost da se na neki način priključe glasanju. Tako je, i ekipama All Star utakmice. A također možemo gledati i takmičenje u trojkama. Zaista sad nemamo još tačan koncept šta će se dešavati, ali ubrzo ćemo i to i objaviti, naravno. Jako je lep događaj, mislim, jako je lep povod da bude taj ceo turnir humanitarnog karaktera u današnje vrijeme kada je stvarno i bolest i dosta ljudi umire, da se odradi tako nešto lepo. Upravo, to će biti inače i saradnja sa samim kargom, tako da će, da kažem, novac prikupljen na humanitarnom turniru biti doniran za decu sa Kosova, tačnije za njihovu sportsku opremu.
tako da eto, zaista jedan veliki i lijep gest. A reci mi, da li je ulaz slobodan za ljude koji žele da dođu, pogledaju, daju neku svoju donaciju ili kako sve to ide? Apsolutno, svako ima pravo da donira koliko god želi. Naravno, ulaz će biti neka simbolična cijena od 200 dinara. Također, prijavljivanje za šutiranje, to je za takmičenje u trojkama, će, nemamo tačno određeno koliko će biti, ali to će biti maksimum 500 dinara. Gledat ćemo da eto, svaki igrač ima pravo dva kruga po pet pozicija da šutira. Nakon All-Star utakmice će biti i finale trojki. Također, ono što mogu naglasiti i ovim putem pozvati sve gledalce jeste da donacijama, da kažem, osiguraju svoje mjesto u toj All-Star utakmici. U zavisnosti, da kažem, od toga koliko se donira, može da se, da kažem, garantuje jedno ili dva mjesta u ekipi. To je jako lepo, zaista. Zaista lep povod i lepa zamisao cijele organizacije Cargo Lige. Tako je. Slažem tako se. Trudimo se najbolje što možemo. Stvarno jeste lepo i ja ovim putem pozivam da dođete u što većem broju, da omogućimo tim mališanima koji nemaju dovoljno sredstava da se bave sportom, da im na neki način pomognemo i da ih usrećimo. Reci mi još neke stvari što se tiče statistike. Koliko je teško, veliki broj utakmica se iz vikenda u vikend održava, koliko je teško, naporno, kako stojiš sa koncentracijom tokom svih tih utakmica? Zavisi od utakmice do utakmice. Nekada bude prva utakmica, najudarnija utakmica i onda sve ide lagano posle nje. Nekada zaista to bude na sredini pa je to nešto i najgore. Uglavnom, eto, što više radim, to više imam i koncentracije. U početku sam maksimum mogla 6 utakmice, tad je ono mozak puca, tako reći. Sad mogu lagano da uradim i 10 utakmica. Ceo dan je tvoj. Da, što bi, bukvalno, eto. Igrači su primetili, znači najviše sam tamo, da kažem. Međutim, eto, sada od sljedećeg vikenda još više utakmica organizujemo u 3 hale, u isto vrijeme će se igrati, tako da ne znam kako ćemo stići, ne znam kako ćemo uspjeti, ali naravno, sigurna sam da ćemo to maestralno uraditi. Pa kao i cijela ova organizacija. Cijela naša organizacija, apsolutno. Zaista, stvarno je maestralno. Reci mi, molim te, još par stvari. Kako si došla na tu poziciju statističara? Da li si nekada pre 2-3 godine kad si upisivala novinarstvo očekivala da ćeš se tu tako brzo naći? Apsolutno ne. Niti sam imala u planu, niti sam na neki način želela, jer je to za mene bio bauk. Kako ću ja da se suprotstavim igračima? Izvini, kako molim te, ja moram da napomenem da ja tebe znam od momenta kad si došla u redakciju Sport Indexa i si, Dore, bukvalno krenula od nule i toliko je si napredovala u svemu tome, toliko je si dostigla neke visine, zaista. Evo, ja koja gledam sa strane, meni je to zaista fascinantno i jako sam ponosna na tebe. Hvala, mentorka. Verujem kao i cijela ne zna. Ovo je moja mentorka. Pa sve što zna zahvaljujući meni. Apsolutno. Šalim se, naravno. Pa eto, kada sam došla u redakciju, apsolutno nisam imala ni u planu, ma kakva košarka, prva utakmica, kao što si i ti sama sećaš. Kada sam učila šta je ofenzivni i defenzivni skok i kada pomislim da je to bilo pre samo godinu dana, čak i manje od godinu dana, sam ja tu bila preplašena. To su prve dvije utakmice koje sam ja uradila, zatim sam bežala glavom od košarke, bukvalno. Tako da sam prešla na odbojku samo, koliko se sećaš. Onda je došao jedan turnir, vidovdanski turnir, tako da sam imala priliku da radim basket 3x3, kada sam i zavoljela na neki način košarku. Zatim sve je onda krenulo sa emisijom, pa kao da bih ja bila u toku sa igračima, sa utakmicama, rezultatima, zato sam i krenula statistiku da radim. Eto, zaista spontano. Izvin, ali bila je moja greška. Ja sam te vukla na košarku. Ti si kriva za sve. Ja sam kriva. Priznam. Ali eto, ne kajem se, apsolutno se ne kajem i mnogo mi je drago što sam došla do ovdje i što ovo trenutno radim. Jer zaista je interesantno. Počela sam, mislim, na neki način, ne mogu kažem da volim, ali to li, sa takvim uživanjem dolazim na neke utakmice, zaista budu neke utakmice koje su mi predosadne, iskrena da budem. Mislim, da se niko ne uvredi. Nemojte se vređati. Ali neke utakmice jedva čekam, bukvalno ono samo što ne molim, molim te ja da radim ono, ili ako igraju prije nego što ja dođem pa pogledam utakmicu, ali zaista je. Jeste, to sam baš malo pre u razgovoru sa Ilijom rekla koliko je lepo kada čovjek posao baš ne doživljava kao posao, nego više kao neku vrstu uživanja kao apsolutno. Neke ljubavi. Jeste, pa jeste, to je u mom slučaju apsolutno tačno. Eto, koliko sam na neki način
mrzela, mogu reći, košarku posle prve dve utakmice i posle moje prve statistike, jer nisam mogla da pohvatam šta se gde dešava, toliko sad volim i toliko ono, jedva čekam da dođem da radim, jedva čekam ono vikend, neki jedva čekaju da izađu, a jedva čekam da dođem na utakmice. To je bukvalno. Ali to je stvarno to lepo sam, čuti da si onako od te što ti kažeš mržnje, bukvalno došla do ljubavi. Jeste. To je zaista lepo, stvarno onako i drago mi je da je tako, pošto košarka kao što vidimo je jedan divan sport. Predivno. Sad te mogu složiti sa tobom. Kada pogledaš unazad, rekla si manje od godinu dana, koliki vidiš taj neki lični napredak? Pa ja sam dosta samokritična, tako da vidim napredak, naravno zadovoljna sam, ali da uvek može bolje, uvek može bolje. I uvek ću težiti ka tome da bude bolje i da još više naučim, još više budem i upućenije i u samu košarku, a ne sam naravno u kargo ligu. Uh-huh. Ali eto, desit će se nekad i to. Desit će se nekad i to. Pa sve u svemu, reci mi koliko se vas smenjuje na toj statističkoj poziciji? Pa eto, ima nas sigurno 5. Međutim, mislim, zaista neke koleginice, da kažem, ne mogu ni da primetim, ne mogu da ih sretnem. Ovde u Kornu, zato što eto, igra se i u Koraću, sad će se igrati i u Anfieldu, tako da će dosta nas biti priključeno dodatno sada. Naravno. Ali eto, nadam se da će biti još dosta njih i da ćemo još imati dosta i utakmica i posla. I pojačanja. Apsolutno. Eto, drago mi je, hvala Isidora što si danas sela tu, a ne na ovo mesto, i hvala ti što smo obavili ovaj jedan razgovor onako prijatan, i još jednom da pozovemo sve gledaoce da 19. februara dođu u halu sportova, odnosno halu Ranko Žeravica, da podrže humanitarni turnir i na taj način pomognemo deci sa Kosova. Hvala tebi. Hvala Isidora, vidimo se. Moj treći, ali ne i najmanje važan gost za večeras jeste jedan od, pa nije jedan, nego stvarno najvoljeniji sudija ove cijele Cargo lige, kao i komesar sudijski, Jovan Đonović. Dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i što ste prihvatili da budete deo cijele ove emisije. Pa kao deo i ove lige, valjda je normalno da prihvatim i da dođemo da, i da kažem i da odgovorim neka škakljiva pitanja kojima, nadam se, će biti što manje i da će ovo proći što bezbolnije, ali eto, da pozdravim samo igrače, naravno organizatora, vas sve ispred Sport Indeksa. Eto, nadam se da ćemo ovim razgovorom odgonetnuti neke možda i negativne misli koje imaju igrači prema samim sudijama, ali eto, vidjet ćemo. Pa, nadam se da ih ima što manje. Ja sam čula zaista dosta pozitivnih komentara što se tiče suđenja samog u poslednjih par vikenda. Pa da, ajde kažem da smo to sad, ja se nadam, stavili na neki nivo koji je prihvatljiv za sve. Uvek naravno tu ima nekih individualnih slučajeva gde je neko nezadovoljan ili gde je neko prezadovoljan. Ali to je sport. Naravno, bez toga ne bi bio sport. Tako da eto, vidjet ćemo. Da nas ne hvalimo previše, ima još dosta do kraja sezone, pa eto, da održimo taj neki kontinuitet, da podignemo na viši nivo i eto, da svi budemo zadovoljni. A da krenemo od nekih vaših početaka. Čula sam da ste još pre 3-4 godine bili deo tada Korn lige. Jeste. I onda ste nestali. Mogu da kažem da sam tu od samog početka, zajedno sa Mitketom. Eto, desila se ta neka situacija glupa. Ali dobro, nekako i ja i taj igrač smo prevazišli te, da kažemo, dečačke gluposti. I eto, došli smo sad tu da imamo jedan sasvim korektan odnos, što i zahteva ova liga. Tako da, šta znam, možda i bolje što sve tako desilo. Možda sada ne bi bilo toliko dobro da eto, sam ja u kontinuitetu bio tu sve ove 3-4 godine, pa eto. Mogu da kažem, vratili ste se na velika vrata. Od kad ste se vratili u ovu celu ligu, sudili ste par vikenda i onda je došao poziv, mogu da kažem onako malo i hrabriji, da vi kao neko ko je povratnik nov, postane komesar. Jeste, eto, prihvatio sam se te nezahvalne uloge, ali ajde, rekao, takav sam nekako avanturista, uvijek volim da probam u životu sve što mi se nudi. Mislim, ne baš sve, ne. Zadržat ćemo se na ome, ali na prihvatljivim stvarima. Da, na prihvatljivim stvarima, naravno. I eto, Mitke kad mi je rekao kao, jel bi ti probao, pa rekao bih, ali ovdje ima neki ljudi koji su malo pre mene, iskusniji. Mitke kaže, pitao sam sve, tako je kako je, uglavnom, eto, kao slovo je spalo na tebe. Ja rekao, dobro, ako sam ja ta posljednja opcija, nema veze, prihvatit ćemo, ali da probamo da vidimo vikend, 2-3 eksperimenta, da odradimo, jel, tu smo i dalje, tako da nećemo, kažem, opet da hvalimo. Nego ajde, samo nek se nastavi ovako bukvalno. Samo da se nastavi. A koliko vam je teško da ostanete fokusirani? Veliki broj utakmica se igra vikendom i vi veliki broj utakmica imate da odsudite. Koliko je teško da ono, na toj nekoj poslednjoj utakmici ta koncentracija bude baš kao i na prvoj? Pa
znaš kako, ja svaku utakmicu posmatram kao da je prva sad bila, prva, druga, 11. Pokušavam da nekako taj svoj fizički umor stavim na 10. stranu, a da ta neka psihološka spremnost bude dominantna, znaš. I dobro, sad imaš ti utakmice gde, ne znam, ti treba manje kod stazi, treba više, ali eto, ne znam, desi se nekada subota u 10 uveče, posljednji termin bude, naprimjer, derbi centralne divizije ili tako nešto slično, je neka naporna utakmica, ali opet, ono, preživi se sve to. Naravno, uvek više volim kad je to neki broj, da svaki sudi ima, naprimjer, od 1 do 4, ajde kažemo 5 utakmica svaki vikend. Nekad se zalomi da neko ima i više, jer jednostavno, eto, taj broj sudija uvek nekako nedostaje, ali... Evo, sad imamo tu neku grupu, ja mislim, stvarno perfektnih momaka. Pre svega momaka, da kažemo, pa onda i sudija. Pa eto. Zaista postoji veliko poštovanje samih igrača prema sudijama. Zaista su onako, mislim ja kao neko sa strane koje slušam to, onako su zadovoljni. Imaš, što vi kažete, uvijek nekog pojedinca, ali u globalu je sve kako treba. Pa možemo da kažemo da. Uvijek će, mislim, kao i samo znaš, od utakmice do utakmice. Yes. Živ čovjek plane, iznervira se u sekundi, može da nastane svašta, ali. Da kažem da smo i mi dosta, ja razgovaram sa mojim kolegama pred svako kolo, daj da promenimo pristup, da objašnjavamo, jer ipak ima ovde i profesionalnih, poluprofesionalnih igrača, amatera, isto kao što smo i mi sudije, tako da bolje ćemo kroz tu neku konverzaciju i objašnjenja neka lagana da rešimo sve. I eto, ja mislim da zbog našeg takvog pristupa sad imamo to što imamo. Ja moram kao neko ko je često za zapisničkim stolom da vam se zahvalim, uvek stanete iza nas i uvek se potkrade neka greškica i uvek igrači na koga će nego na nas i uvek ste stvarno nekako spremni da sve stavite na svoje leđe. Pa dobro, prvo je osnovno što ste vi devojke, pre svega lepe devojke, normalne i onda ni ne ide baš ni igračima u prilog da budu prema vama i nevaspitani, nekulturni i bezobrazni. Ali to je sve žar borbe. Pa. Jeste, a opet mi smo tu neko ko, ajde, bolje udrite po nama nego po vama, ali u smislu da kao smirimo situaciju. Ako opet kad se sagleda cijela situacija, nema potrebe ni za tim, mogu da priđu nama da kroz neku normalnu konverzaciju sve završimo, kao što se na kraju završi i pokaže u svakoj situaciji da je bolje tako, nego ne znam, kad dođe neke situacije da mi moramo da izbacujemo igrače, što ja stvarno ne volim, ali eto. Da sve može da se reši. Nužda, jeste, uvek. Evo ovako, malo da se vratimo na vašu trenersku karijeru. Vi se uopšte suđenim niste bavili. Vaš život je vas je odveo u neku tu trenerske vode, da tako kažem. Da. A šta se tu dešava? Pa ništa, znaš kako, sad sam ono što se kaže freelancer. Tako da mogu da biram bilo koje zaposlenje u košarci trenutno koje mi odgovara. Nikad nisam ja stavio tu trenersku karijeru po strani, niti ona trpela zbog suđenja, ali evo sad je trenutno to suđenje kao dominantno, što ne znači da možda za nedelju, dve, tri, ili na kraju ove sezone neće to se promeni, ali opet, eto, vidjet ćemo, kažem ti. I školovan sam za trenera i to mi je nekako i žar i obsesija. Ali on, čudni su putevi gospodnji, pa ćemo vidjeti gdje ćemo na kraju završiti. A kako se rodila ljubav prema košarci? Pa to je od dečačkih dana. To je nešto što mislim da ne uvredim ženski rod i bilo koga. Ne možete baš toliko da shvatite, mada eto, i ženska košarka je sve popularnija, hvala Bogu, ali to je nešto jednostavno što... uđe u krv, kao što fudbaleri uđe u fudbal, ali košarka je, ja kažem, jedan sofisticirani sport gde stvarno ja nisam upoznao čoveka koji je dobar igrač, a da pritom nije inteligentan. Jer to su stvarno u deliću sekunde ti treba da smisliš neko rešenje, da doneseš neku odluku. Svaki drugi sport, veći deo terena, veća površina samog terena, i nekako je mnogo lakše. A ovde, gdje su pritom momci od 2 metra, 2.15, ne kaže ima i nas, niži, ali mnogo manje. I tu se ogleda ta inteligencija svakog igrača koji nevjerovatno munjevitom brzinom mora donese odluku. E onda, ajde da kažem, ja sam jedan od tih kao pametnijih, pa me nekako uvek više košarka privlačila, ali sama ljubav se rodila, pa jednostavno, na samom terenu, ono, ko klinci, znaš, posebno kad smo mi deca bili tih 90-ih godina, kakve igrice, kakve gluposti, 96-a, 7-a, kad smo odrastali, ili fudbal ili košarka, nije bilo trećeg sporta. Malo se zdravije živelo. Ili igraš žmurke sa devojčica. Koliko šta više kao, zanima. Fudbal, ajde, kao nikad nisam bio neki fudbaler, a dobro, nisam sad ni bio neki košarkaš, ali košarka je košarka. Pre svega. Pre svega. Naravno. To i kažem i ženi.
gledat će i ona, hvala Bogu, da se najljutije što ne sveti pogrešno. Pozdravljamo ženu. Ali košarka je jedna vrsta ljubavi, a svaka druga ljubav je za, na svoj način. Čula sam negde načelo u stvari da, da Košarkaški savez Srbije ne podržava celu Cargo ligu. Šta možete o tome da nam kažete? Da. To su sad već neke priče, ono što se kaže, gradske priče. Koje, rekla kazala. Pa da, koje ja mislim, ne mislim, nego uveravam da nisu istinite, što se vidi sad kroz ovaj humanitarni kup koji će biti održan 19. februara, gde će sam Košarkaški savez da stane iza Cargo lige. Tako da nije istina da Košarkaški savez ne podržava niti ovu, niti bilo koju drugu ligu za koju oni smatraju da treba da je podrže. I svima kažem, nemojte da slušate takve priče, to su prazne priče, puste priče, ali dobro. To ja kažem uvek, znači da liga i da cela organizacija vredi, jer čim ima negativnih komentara, to znači da nekome smetaš, a čim nekome smetaš, znači da si na dobrom putu da napraviš nešto. Naravno. Tako da eto, tako gledajte na te stvari, ne obazirite se i to je to. To je to. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Nadam se da nije bilo strašno. Put. Preživjeli smo. Preživjeli smo. I nadam se da će i igrači i svi ostali biti zaista zadovoljni i u buduće pa, cijelom sudijskom. Neka ostanu kao što je postava. Do sad bilo. Eto, bilo je nekih incidenata, ali dobro. Sve je to u žaru borbe. Naravno. Hvala vam najlepše. Hvala vama. Prijetno. Prijetno.